Ćao, ja sam Jelena, dobrodošli na moj YouTube kanal i još jedan novi video. Za danas sam vam pripremila jedan ogromni haul svega. Zaista ima tu i kozmetike i odeće i obuće. To je negde najveći deo ovog videa. Verujem da će ovo biti duži video, ali ja sam jedva dočekala današnji dan, zato što se spremam danima da snimam ovaj video i kako sam sve pokupovala, tako mi sve stoji po kesama i soba mi je zaista mala, imam ukupno 9 kvadrata u sobi i kod mene mali haos je jednako ogroman haos, tako da jedva sam dočekala slobodan dan da mogu da snimim video i da to sve rasklonim. Svakako soba mi je generalno u haosu, tako da moram danas posle snimanja ovog videa da je sredim, no to nije tema. Tema je su noviteti. Kako nam je dosta dugo trajao karantin, zaista sam dosta manje kupovala i nekako kako se to sve završilo, otišla sam u jednu veću kupovinu. Nisam kupila sve ove stvari odjednom, ovde će biti i nekih PR paketa, vidjet ćete već sve. Nisam kupila nešto previše stvari, ali opet dopunila sam zalihe, na primjer kozmetike i slično, i kupila sam nešto odeće koja mi je bila potrebna, koja mi se dopala i tako dalje. E sad, nisam planirala da idem nekim posebnim redom, pošto su stvari, kažem, svuda oko mene, i iza mene, i sa leve strane, i ispred, i tamo na krevetu čekaju stvari. Tako da, mislim da ću krenuti zapravo sa kozmetikom i šminkom, a da ću za kraj ostaviti odeću, obuću, torbe i slično. Tako da ću vam u opisu ovog videa napisati gde tačno počinje, na kojem minutu počinje, na primjer, odeća, da možete da prelistate na taj, odnosno da premotate na taj trenutak ukoliko ne želite da gledate kozmetiku i šminku. Kako ne bih dužila još više ovaj uvod, jer već vidim da je predugačak, krećem odmah i krenuću evo najpre sa kupovinom iz DM-a. Konačno sam išla i tamo. Zaista dugo nisam bila u DM-u, tokom karantina nisam ni jednom išla, prosto zato što sam smatrala da je to nepotrebno, jer to nije nešto bez čega ja ne mogu da živim, a imala sam sve što mi je potrebno, mislim i gelova za tuširanje i kozmetike i svega ostalog. Tako da sam zaista jedva dočekala da odem do DM-a i moram da priznam da iako sam bila, opet sam nekako potrudila se da se što kraće tamo zadržim, da ne stvaram gužvu, da se sklanjam od ljudi i tako dalje. I prvi proizvod koji, kažem, sam jedva dočekala ponovo da kupim jeste ovaj gel za tuširanje od Balea. Ovo je uljani za suvu kožu koji meni savršeno miriše. I ja sam potrošila nekoliko ovih, mislim 3 ili 4. 99 dinara košta, to mu je redovna cena, ima 300 ml i stvarno je sjajan, obožavam da ga koristim, ima taj neki kremasti, topli, lep miris, tako da eto, uzela sam ponovo taj gel za tuširanje. Nešto što sam uzela po prvi put i to zbog hajpa oko ovog proizvoda, zaista već sigurno godinu dana, verovatno i duže, planiram da kupim ovaj proizvod, međutim nikako da se to desi. Sad sam naletela na njega na sniženju, radi se o Carmexu, dakle balzam za usne, 4,25 grama. Uzela sam ovu varijantu sa narom, prosto pomislila sam da će biti lepši od onog običnog. Međutim, ono što ja nisam shvatila, mislim to jeste moja greška, jeste da svi Carmex balzami imaju taj moment mentola kada ih nanesete. To je ono što ja ne volim, da ne kažem ne podnosim. Kod nekih proizvoda mi to smeta manje, kod nekih više. Na primjer, imam jedan Catrice balzam za usne koji ima malo i boja u sebi, koji ima blago taj efekat mentola, ali jako blag i ne smeta mi. Međutim, ovo sam nanela jednom, taj dan kad sam kupila, i tad sam vam baš i napisala na Instagramu, na storiju, da je to prvi i poslednji put da ću ja koristiti ovaj proizvod, zato što ovo prosto nije za mene. Ja kažem, ne volim taj osjećaj mentola na usnama. Kad sam ovo nanela, prosto mi je bio neprijatan taj osjećaj. Sa druge strane, posle pola sata usne su mi bile smežurane i isušene od ovoga, tako da od mene, nažalost, jedno veliko ne. Nemojte da se vređate ili, mislim, kako već to da postavim. Ako volite ovo, sasvim je u redu da nam se dopadaju različite stvari, ali što se mene tiče, za Carmex jedno veliko ne. I što se mene tiče, ovo je 289 bačenih dinara. Daću ga mami da ga proba ako se njoj dopadne da koristi, ako ne, verovatno će da leti u kantu, prosto nikako mi se ne dopada. I
neke proizvode koje kupim pa mi se ne dopadnu, potrošim nekako, ali ovo zaista ne želim da trošim. Tako da, što se mene i Carmexa tiče, to je početak i kraj cijele priče. E sad, uzela sam maske za lice, uzela sam jednu sa šargarepom od It Skina, znate da mi je ovo najomiljenija maska na svetu, verovatno, ona je bila 139 dinara snižena, neću dužiti zato što ste već viđali milion puta kod mene na kanalu, takođe i sledeću, ovo je Collagen Eye Zone maska od Pure Derma, ovde ima 30 komada unutra, odnosno za 15 korišćenja, ovo su one maske što idu ispod očiju i meni su one odlične kada se probudim natečena, one ne mogu da kažem da hidriraju kožu, zaista nisam to primijetila, ali zaista smanjuju otok i nekako vas razbude. Ovih 30 komada košta na sniženju 269 dinara, što je zaista jako povoljno i ovo je nešto što kupujem već neko vrijeme i nastavit ću da kupujem. To je to što se tiče DM-a. Ostatak ove kupovine mogli ste da vidite u prošlom videu, a to je bio video u kojem sam kupovala vaše favorite iz DM-a. Ukoliko ga niste pogledale, linkovat ću ga ispod, pa pogledajte. Dakle, tamo je ostatak kupovine. Imam jedan proizvod koji je mama kupila u Univeru. Radi se o ovom Intima Roberts gelu. Znate da ja obožavam onaj sa nevenom. Onaj sa nevenom je najomiljeniji na svetu. Međutim, sad je uzela sa kamilicom, eto čisto da probamo da vidimo. Trenutno koristim onaj iz Lilija Moje 28 sa probioticima koji mi je stvarno odličan, tako da će ovaj malo sačekati, ali mama je naletela na neko sniženje u Univeru pa je to kupila, svakako će se iskoristiti pa ću vidjeti da li mi se dopada kao onaj sa nevenom. Idemo dalje, poručila sam nekoliko proizvoda iz Avona, ali sačekajte prvo da popijem čaj i da vam pokažem i novu šolju tamo. Koštala je, ja mislim, 200 dinara, ne mogu sada tvrdim da li je bila 200 ili 250, ali čini mi se da je bila 200 ili 199. Uzela sam je u Temerinu zapravo, piše Enjoy i dakle bela je s ovim zelenim mint tačkicama. Preslatka je stvarno i već neko vreme sam tražila tako neke lepše šolje i eto pišite mi ispod gde vi kupujete lepe šolje za čaj, kafu i slično. A sad da pređemo na poručbinu iz Avona. Ja imam utisak da će ovaj video da traje 55 minuta, zato što sam zaista onako opuštena i polako govorim, ali posle će mi biti žao kad vidim da toliko dugo traje, ko će gledati sat vremena videa. Kada je reč o poručbini iz Avona, uzela sam dve stvari ovoga puta. Prvo jeste njihov novi micelarni gel za umivanje. Evo kako izgleda. Ovo je za osetljivu kožu i kaže da ima ekstrakt cice, odnosno one biljke Centella asiatica. Kaže da čisti i skida šminku, da nema parfeme, alkohol i sulfate. Dakle, da je dosta blag. Nisam ga još probala. Znate da već više od godinu dana koristim onu Balenu penu za umivanje roze za suvu i osetljivu kožu. I eto, sad kad sam videla ovu, kad sam videla da je za osetljivu kožu, da je blaži proizvod, morala sam da ga poručim. Koštao je 399 dinara, a utiske vam svakako javljam i nekako baš polažem velike nade u ovaj proizvod i nadam se da će mi se dopasti, a u narednom periodu kada potrošim ovaj recimo, planiram da kupim onaj Biodermin Rose gel za umivanje, znam da njega mnogo hvale i kažu da je blag, pa eto, to je nešto što planiram da isprobam dalje. U prošlom katalogu je bila akcija da ako se poruči jedan proizvod, maskara može da se dobije za 330 dinara, čini mi se 329. To je ova njihova Euphoric ili Euphoric maskara. Kaže da je za volumen i dužinu, sad ne vidite baš najbolje kako izgleda zato što se presijava pakovanje od ovog svetla, ali 10 ml ima i to je otprilike sve što piše ovde. Blackest black je nijansa, tako da kažem, dakle klasična crna maskara. Što se tiče četkice, evo kako izgleda, dosta je velika. Nisam još uvek probala ovu maskaru, testirala sam jednu drugu, ali ću svakako u narednom periodu probati i javiti vam utiske. Dakle, belo je pakovanje sa rose gold detaljima, jako je zanimljivo. Sram te bilo, šta mi puckaš? Sram te bilo! Maskara koju sam testirala posljednjih recimo 10 dana jeste također iz Avona. Evo kako izgleda belo pakovanje sa ovim rose gold detaljima. Distillery je kolekcija, ovo su mi poslali zapravo i što se tiče ove maskare također ima 10 ml. I sad ću vam pokazati njenu četkicu.
Evo je ovde, manja je dosta od one prethodne i kažem, testirala sam je i koristila sam je prethodnih dana, tako da mogu da vam prenesem svoje neke prve utiske, a to su da je ovo onako jedna dnevna maskara koja lepo raščešlja trepavice, daje malo boje, međutim koliko god je nanosili, ona ne može da da onako neki intenzivan efekt trepavicama. Ipak ako volite ove čistije stvari, zato što je Distillery linija zapravo neka vrsta clean beauty koncepta, pogledajte ovo. E sad, što se tiče maskare, kažu da je četkica oblikovana da pruži ravnomernu pokrivenost od korena do vrha i da je moćna formula sadrži vosak od riženih mekinja, veganski suncokretov vosak i mineralne pigmente. Što se tiče da pigmenata, oni su mineralni u ovoj kolekciji. Dakle, ovo je prva veganska njihova kolekcija i osim maskare poslali su mi i senku za oči. Ovo je dakle monosenka. Evo kako izgleda nijansa, jako je neobična, da tako kažem, plavo-siva nekako. Ne mogu da se setim reči kojom bih opisala ovu boju, evo kako izgleda ovako, možda malo bolje vidite. Mislim da će mi se lepo slagati sa bojom očiju, zato što meni po mom mišljenju dobro stoje ovakve nijanse. Nijansa se zove Batch 473 ili 473, dakle ima 2 grama u sebi i u nekom narednom periodu planiram da snimim šminkanje novitetima, pa ćemo verovatno u tom videu isprobati prvi put ovu senku na očima, pošto je nisam koristila do sada. Što se tiče njene pigmentacije, jako je lepa, onako je dosta puterasta, ali kažem, vidjet ćemo kako se ponaša na očima. Osim ovih proizvoda, postoje još neki proizvodi u ovoj kolekciji. Naprimjer, postoji kremasti puder, a videla sam da postoji još proizvoda, pa eto, ako vas zanima, pogledajte na sajtu Avuna. Idemo dalje, stigao mi je jedan paket od Brenda, gospode Bože. Idemo dalje, stigao mi je jedan paket od brenda Kreuterhof, a unutra su dva njihova proizvoda. Prvi proizvod nisam koristila, nisam isprobala, radi se o njihovom body lift gelu za zatezanje kože. Evo kako on izgleda, ima 200 ml u sebi i kaže da u sebi ima karnitin, pantenol i ekstrakte guarane, algi i slično i da povećava zategnutost i elastičnost kože. Ono što mogu da kažem je da na ovo miriše ceo paket, znači čim se kutija otvori ovo miriše, iako ima zaštitnu ovu plastiku, znači miriše kroz pakovanje. Vidjet ću da li ću ovo koristiti, nisam još odlučila, ali znam da sam u nekim ranijim nagrađivanjima ovo vama poklanjala. A drugi proizvod jeste nešto što sam koristila pre, čini mi se, 2 godine. Radi se o njihovom anticelulitnom serumu koji je napravljen da se koristi 14 dana za redom i za tih 14 dana on bi trebalo da daje rezultate. Evo kako on izgleda. U njemu ima 100 ml i kažem, koristila sam ga i zaista sam primetila razliku. Došli smo sada do ovog paketa koji sve vrijeme stoji iza mene. Evo kako on izgleda. Stvarno je ogroman. Oriflame je nedavno imao kampanju pod hashtagom Nikad bliže prirodi i tom prilikom je poslao predivan, ali bukvalno predivan PR paket. U ovom paketu su neki proizvodi koje sam ja i ranije koristila i koje stvarno volim i rekla bih da su ovo neki od njihovih najpopularnijih i najprodavanijih proizvoda. Pa tako, tu imamo njihov peeling za telo Swedish Spa sa solju, 200 ml, i ovaj proizvod već imam u kupatilu, uveliko koristim, tako da će ovaj ili sačekati ili ću ga pokloniti vama. Zatim tu je jedan sladak blokčić koji ću svakako iskoristiti. Zatim još nešto što sam koristila, čini mi se prošle godine, Milk and Honey krema za ruke i telo. Ovo sam obožavala, znate da celu ovu kolekciju baš mnogo, mnogo volim. Još nešto što sam koristila jeste njihov Tender Care balzam. Ovo je ona klasična varijanta, čini mi se bez mirisa. Dakle, ova svetlo roze i neke od ovih proizvoda ću ostaviti sebi, a neke ću svakako ostaviti i za vas. Uskoro vam pripremam jedno veliko nagrađivanje zato što početkom juna moj YouTube kanal slavi 3. rođendan. Sljedeći proizvod jesu suplementi. Ovdje je 60 kapsula omega 3. Evo kako izgleda. Znate da Oriflame ima i te proizvode. Ja sam koristila njihov onaj kalcijum sa vitaminom D3, nešto je bilo prošle godine. Ovo nisam, pišite mi ako vi koristite.
Zatim, tu je još nešto što imam i koristim već duži vremenski period, a to je ovo njihovo ulje za lice sa uljem čajnog drveta ili metom. Ovo je nešto što se nanese direktno na bubuljicu kako bi smanjilo upalu i kako bi pomoglo da ona brže prođe. Zatim, tu su još dva proizvoda koje ja imam i koristim, a to su Giordani Gold kuglice za lice, u varijanti su Blime Radiance i Kabuki četkica. Neću sad to otvarati, ovo definitivno poklanjam, neću ostaviti sebi, zato što kažem već imam te proizvode. Zatim, tu je parfem Amber Elixir koji miriše fenomenalno. Meni se jako dopada i ja sam htela i da ga poručim, međutim iz nekog razloga nisam. I eto, sad mi je stigao u ovom paketu. A inače, još mi je lepši onaj zeleni Amber Elixir Crystal. Taj mi je savršen, trenutno ga moja mama koristi. Ja sam ga imala pa sam ga njoj dala zato što joj se jako dopao i posle ga ona opet poručila. Ali i ovaj je zaista sjajan. Imaju sad i novi Amber Elixir Mystery možda. Ne mogu da se setim tačnog naziva, Bordo je varijanta. Međutim, u katalogu mi se nešto ne dopada. I sad, lepše su mi ova dva, dakle ovaj klasični i onaj zeleni Amber Elixir Kristal. Zatim tu je olovka za oči iz kolekcije Duan, klasična crna, uvek potrebna. I 5 u 1 Wonder Lash maskara iz kolekcije Duan. Nisam koristila do sada ovu maskaru, evo četkicu da vidite. Dosta je tanka, dugačka, nadam se da će mi se dopasti. Ja sam koristila neke njihove maskare, ali mislim da je zelena bila. Čini mi se da je bila zelena. Ovu ljubičastu nisam. Inače, ovu maskaru poklanjaju uz svaku porudžbinu u maju, zato što im je maj rođendanski mesec. To je bila sva nova kozmetika i šminka. Kažem, uskoro snimam šminkanje novitetima, uskoro ću vam snimati i utiske o novim proizvodima, pa eto da znate da očekujete sve to. Svakako, ako ste probale neke od ovih proizvoda koje ja još uvek nisam, pišite mi ispod svoje utiske. Pokazat ću vam sada torbicu i jedne baletanke i sandale koje sam nedavno kupila. Pre svega, torbica izgleda ovako, pokazala sam vam je već na Instagramu, prelepa je, meni je stvarno prelepa ova sa zmijskim printom, ali taj zmijski print ide više na sivo i zeleno. Ima i varijanta sa nekim onako brown crnim, čini mi se. Dopada mi se i što kaiš može da se podešava. Često kada mi se dopadne neka od ovih torbica, kaiš bude preduga, čak i bude mi do kolena, ja sam niska i onda prosto to nema smisla, ovako može da se podesi. Dosta je onako čvrsta, unutra ima nekoliko džepova, inače je iz Deichmanna, koštala je 1490 dinara, što je, smatram, za ovakvu torbicu jako dobra cena. Ima nazad i jedan džep i baš sam zadovoljna što sam ovo kupila i jedva čekam da je pronosam, nisam je još uvek nosila, nisam imala prilike, ali stvarno jedva čekam. Tako da kupila sam nju. Uz nju sam uzela i sandale, takođe kažem u Deichmannu. Evo kako one izgledaju. Opet animal print, šta da vam kažem, vidi se da volim. Bile su snižene na 1390, osim toga dobila sam još popust od 30%, tako da su mi izašle manje od 1000 dinara, 980 recimo. Volim ovaj tip sandalica i verujem da ću ih baš dobro iznositi ovog leta, stvarno jedva čekam toplije vreme. To sam dakle kupila tamo, a ovde u Čurugu u prodavnici obuće sam uzela jedne baletanke, što je jako čudno za mene, zato što ja baletanke ne nosim već godinama, iz razloga što imam dosta široku nogu i prosto baletanke na mojim nogama ne izgledaju lepo. Međutim, ove su mi se dopale i ok su mi izgledale na nozi. Brand je ovaj All sa dva L. Broj je 37, to je broj koji ja nosim i kažem, jako su mi se dopale, a mislim da će mi one, na primjer, lepo ići sa ovom torbicom. Dosta su neutralne, mogu da se kombinuju sa svim i svačim. Bila je i siva i čini mi se crna varijanta. Odabrala sam ovu boju prosto zato što smatram da će mi najviše koristiti i da ću najviše kombinacija moći da napravim upravo sa njima. Kažem, u njima mi noga ne izgleda tako široko, tako da sam baš zadovoljna, vidjet ćemo. Nadam se da me neće nažuljati, eto jedino. Još to. To su dakle cipele i torba. Imam još nekoliko komada odeće, čisto ću vam pokazati i reći gde sam kupila, jer mislim da su baš povoljni, a dobri komadi. Tako da još to, pa da završavamo video.
Kada je reč o kupovini odeće, bila sam u Bigu u Novom Sadu i planirala sam tamo malo da se ponovim. Nisam imala neki određen plan šta ću kupiti, nego sam išla po prodavnicama i kao šta mi se svidi, to ću da kupim. Na kraju nisam kupila ništa, što je jako neverovatno meni. Da li, ne znam, niti mi se nešto posebno dopalo, niti sam videla neka dobra sniženja, niti, ne znam, stvarno ništa nisam kupila, mislim što je stvarno jako čudno. Miloš je kupio neke stvari, išli smo zajedno, Miloš, mama i ja, pa smo u povratku išli preko Temerina, tako da sam svratila tamo i tamo našla 4-5 komada odeće koji su mi se dopali, koji su bili i povoljni i mislim da su za tu cenu jako dobri. Pa sam htjela to da vam pokažem, prosto ako ste u blizini, okolini, kako već da kažem, da znate da tamo ima ovakvih komada i da su baš povoljni. Prva stvar koju sam uzela jeste bluza koja vam se jako dopala u prošlom videu. Dakle, tamo možete da vidite kako mi stoji, pa neću sad posebno snimati. Dakle, ima ove kratke rukave od tila, malo su i podignuti, naborani, a što se tiče ovog materijala, to je onaj rebrasti, dakle. Crna je jednostavna, materijal je okej, skroz, platila sam je 500 dinara. E sad, meni se dopadaju ovakvi komadi, ali smatram da za njih ne treba davati mnogo novca, zato što to nije nešto što ćete nositi ne znam koliko godina, zato što prosto sad su u trendu ovi rukavi. Sledeće godine, ko zna da li će nam se to sviđati, da li će doći nešto novo pa će nam ovo biti ružno, to je činjenica. Tako da 500 dinara za ovu majicu mislim da je fenomenalna cena. A opet u Zari i u sličnim prodavnicama mogu da se pronađu ovakvi komadi koji koštaju minimum recimo 1500 dinara, što opet nije preterano. Dobro, možda nekom jeste, nekom nije, ali opet zašto davati toliki novac kad može da se nađe jeftinije, isti komad, isto ćete i puta nositi i stvarno nije loše urađeno, nije loše kvaliteta ili nešto, a 500 dinara mislim da je fenomenalna cena. Što se tiče inače Zare i sličnih prodavnica, ja stvarno tamo ne kupujem. Ne zato što sam ja sad neki hejter, nego zato što svaki put kad uđem u Zaru, ja ništa ne nađem. Ne znam da li imam jednu ili dve stvari odande u svom garderoberu, prosto ne pronalazim se tamo, ne znam kako bi to drugačije rekla. Milion puta mi se desilo da vidim nešto na nekom i pitam odakle, oni kažu iz Zare i kao to mi je lepo, ali ja kad odem ja sebi stvarno nikad ništa ne pronađem. Sljedeći duks koji sam kupila, premišljala sam se oko njega, zato što em ide toplije vreme, šta će mi duks, em je prilično onako novogodišnji, božićni. Uzela sam ga pre svega zato što je mekan i zato što je ova lepa žuta boja, nemam ništa te boje. Evo kako izgleda, veličina je S, on je također kupljen u bebi, ima dakle ove pahulje koje se presijavaju na belo roze i imaju sliku ovde na sredini i osim toga imaju i nalepljene ove neke detaljčiće, cirkončiće i slično. Jako mi se dopao, stvarno je jako mekan, nije debeo, tako da još uvek može da se nosi, iako je novogodišnji, manje više. Malo jeste to smešno što su pahulje na njemu, a sad je već kraj maja, ali kažem, jako mi se dopao i za 1000 dinara mislim da ne može da se nađe tako dobar duks. Uzela sam jednu najobičniju majicu kratkih rukava, mislim najobičniju sa aplikacijom, bela je, sa ovom devojkom. Ovo je veličina M i ova majica je u istoj toj radnji koštala 500 dinara. Ovo je nešto što ja zaista nosim često, to su te neke obične klasične majice. I u Temerinu sam još uzela dve trenerke, obe su tamno sive, ja imam problem, ja sve što kupim to je sivo ili teget ili tako nešto. Mislim, dobro sad u ovoj kupovini nije tako, zato što pokušavam da se udaljem od sive boje, ali zaista kad pogledate moj ormar, toliko je sivih stvari da to nije normalno. Obe su dakle tamno sive, ova prva je jednostavnija. Ona je koštala 800 dinara, čini mi se. Najobičnija trenerka, dole ima ramflu, ovo je veličina M. Jako je dobra, super stoji. Ova ramfla nije jako stegnuta, pa mogu nogavice malo onako da se podignu na listove, tako da jako dobro izgleda. I generalno trenerke najviše volim da kupujem zato što sam kod kuće stalno u trenerkama, ne podnosim ništa drugo. Druga je, kažem, takođe tamno siva, ali je malo tamnija. Ima unutra kako se ovo zove, zaboravila sam.
i ima ovde neki logo, nemam pojma, i sa strane ima piše Perla Classic, to je brand. Takođe dole ima ranflu i jako je udobna, jako je mekana, ona je koštala 1200 dinara, čini mi se, tako da sam baš zadovoljna. I eto, ako vam trebaju trenerke, a nalazite se u blizini, pogledajte tamo, zato što stvarno, što se mene tiče, super su. Eto toliko, to je sve za današnji video, nadam se da ste uživali. Ja sad konačno, nakon što sam snimila ovaj video, mogu da uzmem da rasporedim sve ove stvari, da im nađem mesto, da obrišem prašinu u sobi, da sredim sve kako treba i da uživam ostatak dana. Hvala vam na gledanju, želim i vama da uživate u ostatku današnjeg dana. Ukoliko vam se video dopao, ne zaboravite da ga lajkujete. Pišite mi ispod šta je to što želite da vam snimam. Kažem, bit će u narednom periodu sigurno šminkanje novitetima i utisci, zato što prosto skupilo se proizvoda, pa treba i testirati, treba preneti utiske i slično. I eto, vidimo se uskoro u novom videu. Još jedna stvar, zapratite me na Instagramu, zato što sam tamo redovnija nego na YouTube. Ćao!